Veliko je zadovoljstvo što smo danas ovde u Beloj Crkvi. Imali smo priliku da pričamo sa predsednicom opštine, sa direktorom Centra za socijalni rad i zajedno smo sagledavali koje su sve aktivnosti koje treba da sprovodimo u narednom periodu, pre svega u cilju jačanja usluga u oblasti socijalne zaštite, a i generalno da sagledamo koje su to potrebne na licu mesta kako bi sve naše resurse usmerili upravo tamo gde je pomoć najpotrebnija. Upravo sa tim ciljem su i namenski transferi iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i tom prilikom smo u toku ove godine preusmerili 556 miliona dinara. Konkretno u ovom delu naše zemlje ove transfere smo usmerili u 5 opština Južnog Banata. Ukupno je izdvojeno 15 miliona dinara, a kada je u pitanju Bela Crkva, tu smo u sklopu namenskih transfera preusmerili nešto više od 5 miliona dinara. Takođe, evo imali smo priliku da obiđemo i Dom za decu i omladinu Vera Radivojević. Takođe, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u prethodnom vremenskom periodu izdvojilo finansijska sredstva za opremu u ovome domu. Takođe, u prethodnom periodu smo izdvojili sredstva i za rekonstrukciju krova, a u toku je kompletna zamena sve rasvete u ovom domu. Pričali smo i sa predstavnicima udruženja osoba sa invaliditetom, pričali smo sa predstavnicima udruženja iz 8 opština, to su Pančevo, Plandište, Alibunar, takođe Vršac, onda Opovo, Kovačica, Kovin i Bela Crkva. I ukupno imamo 24 udruženja osoba sa invaliditetom u ovom delu naše zemlje i iz ministarstva, iz sektora koja podržava osobe sa invaliditetom. Ove godine smo izdvojili nešto više od 5 miliona dinara. Na licu mesta smo pričali sa predstavnicima udruženja, gledali koja je podrška potrebna u ovom momentu. Takođe, dogovorili smo se o rekonstrukciji, opremanju pojedinih udruženja, takođe o nabavci računarske opreme, u izgradnju rampi. Takođe, preko 11 miliona dinara smo za ovakve i slične aktivnosti izdvojili u prethodnom vremenskom periodu. Ono što smo u razgovoru tokom posete opštine Alibunar tokom juna ove godine čuli od predstavnika udruženja jeste da im je potrebno i kombi vozilo koje je prilagođeno osobama sa invaliditetom i učinili smo napore prethodnih nedelja i meseci da takvo vozilo i nabavimo i sa zadovoljstvom možemo da kažemo da uz podršku naših prijatelja iz kompanije Mozart, koja je naš značajan saradnik, koji se pokazala kao društveno odgovorna firma, smo uspeli da nabavimo jedan takav kombi koji će udruženjima iz ovih opština biti i uručeno u narednom vremenskom periodu.